Luna i Marko nekako je sad to već neodvojivo postalo. Pa da. Jel da? Uvijek je, sad je u paketu. Da, sad je čudno kada smo odvojeni kao u nekoj emisiji. Jel su vas tako i gledaoci, vaši pratioci u stvari doživjeli definitivno kao taj influencerski par i sada već ne mogu da vas toliko prihvate pojedinačno? Ja mogu da govorim u svoje ime. Ja mislim da nisam toliko zanimljiv. Bez Lune. Kad Luna nije tu, a Luna je tu da mi upotpuni apsolutno sve. I kad je u pitanju gostovanje i kad je u pitanju bilo šta što radi medijski, tako da mogu da kažem u svoje ime, neka govori u svoje, mada ona se savršeno snalazi kada je u pitanju medijski posao. A ste računali ko je duže u tom medijskom poslu, odnosno poslu, u javnosti? Ti si duže poznat, misliš zbog godina, jel da? Ne, mislim i generalno i stariji. Tu smo negde, ne. Ali kad pogledamo, ali nije jasno. Zbog porodice u kojoj si odrastao, također duže. Kada su prvi put Gagi i Anabela objavili tvoju sliku? Pa bom. Računamo tad, onda je ona duža. Računamo, tad si znala za mene, tako da, da. Danas, kada vas predstavljamo kao influencerski par, jel vam to odgovara? Da li ste od ljudi koji više ne žele da se priča o realitijima u kojima ste bili, ali s druge strane, verujem da niste precrtali skroz period taj svog života ili možda grešim? Ne. Pa mi se bavimo onako aktivno tim poslom i onako baš smo duboko zagazili u taj posao, tako da... To je posao sad? Naravno. Da, to je već posao, nema tu šta, tako da... skroz nam godi. Meni i tekako prija. Da ne bude reality zvezda ovo. To vam se ne dopada. To nam ne dopada, nam se ne odgovara nam. Naravno da ne možemo da izbričamo nešto što je bilo. Ne bežimo mi od toga. Ja na to sad gledam skroz nekako pozitivno. Kako sad gledaš to? Upoznala sam mog muža, dobila sam ćerkicu i jako sam zadovoljna i srećna zbog toga i zahvala na tome, tako to gledam, ali ne bih sebe nazivala reality zvezdom, nego kako si nas i ti lepo najavila, influenceri, youtuberi, svega pomalo, ali ne reality zvezde. Ili jednom rečju, isto nije loše, isto bilo prošli put, multimedijalne ličnosti. To zvuči dobro. To zvuči i moćno, mogu ti reći. Da, ali za to je potrebno više tih nekih stvari kojima se na javnoj sceni bavite, a vi to i zadovoljavate donekle, s obzirom na to da imate sad već i liniju garderobe i YouTube. Svega pomalo, mi nismo samo jedno. Ti si se i muzikom bavila, pitaćemo te dalje u nastavku i da li i planiraš da još bude toga. Ali da se okrenemo prvo i osvrnemo na taj influencerski vaš život. Koliko birate sadržaj koji ćete da plasirate u vašim YouTube klipovima? Da li je, moram da vas pitam, nešto režirano ili je zaista slika vašeg života? Pa ne možemo, kažemo baš da je režirano, ali da se dogovorimo pre samog snimanja, da se dogovorimo neke sitnice i neke smernice kako će u principu da izgleda klip, to da. Ali baš da režiramo i da ono striktno nešto kao radimo po nekom scenariju i da nešto moramo da uradimo da bi to objavili. To ne radimo, ništa kod nas nema na silu, tako da... Nema plana. Sve ide spontano, šta nam se dešava u životu, šta mi smatramo da je zanimljivo u našoj publici. Da treba da prikažemo. Da prikažemo, tako je. Mi to prikažemo i snimimo i eto. Kad jednostavno nemamo materijala, desi se po 2-3 nedelje, nemamo nikakvog materijala, jednostavno došao nam je period, treba i da odmorimo i da uživamo i da nas nema, da se isključimo, da malo smirimo i stišamo strasti na sve strane. Desi se, ima i takvih perioda gde nema klipa po 2-3 nedelje, recimo. Ali to su retke situacije. Oboje volimo da se bavimo s tim i oboje volimo snimamo i uživamo u tome. To je važno da priznajete da zapravo uživate u tome. Da, pa mi generalno prikazujemo naš život, tačnije, naš porodični život i ono zapravo kako jeste. Ništa to nije lažno, niti scenirano. Naravno, dogovorimo se dan kad ćemo snimati, šta ćemo snimati i šta je zapravo tema videoklipa koji dolazi, ali nema tu šta kao da se dogovaramo sad, ne znam, ti odglumi ovo ili ti reci ovo, to nije nikakva, kako kažem, serija niti film. Nego pravi život. Zapravo, da. Pogotovo kad imaš malu bebu pa i da hoćeš, ne možeš baš da isceniraš kako će to da izgleda. Ali ja mislim da smo napravili stvarno ozbiljan posao s našim YouTube kanalom. Nismo ni sanjali da će to tako biti kad smo krenuli to da radimo na početku, ono prvi klip, sećam se, ali jako mi je drago, zadovoljni smo i nadamo se da će tako ostati u budućnosti. Vi prikazujete tu, kao što ste rekli, scene iz svog svakodnevnog života, pa poslednja, evo ja sam se informisala, je da je gledaoce, vaše pratioce zanimalo to što ste kupili stan i javno rekli da ste i vi, kao i svi drugi ljudi, većina u našoj zemlji kupili na kredit. jer se tu ruši ta idealizacija života ljudi koji rade na YouTube-u kao influenceri, da su to neke basnoslovne cifre u pitanju. Tako je, pa ni ja ni Luna ne volimo taj lažni sjaj, tako da u principu kod nas kako je, tako je. I neke loše, mi ćemo reći da je loše i pokazat ćemo ljudima, apsolutno nemamo nikakav problem da priznamo bilo šta. I to, ja mislim da to je jedna od osobina naših koju naši pratioci najviše i cene. Evo, mogu i kad smo već kod YouTube kanala, da ne preskočimo temu, mogu da najavim jedan vrlo zanimljiv klip, nešto ultra ekskluzivno večeras na... Da. Večeras... Ne znam tačno koje vreme. Koje vreme ćemo ga postaviti? Ajde, sada smislim. Oko 6 je najbolje vreme. U 6 ćemo objaviti nešto ultra ekskluzivno. Niko ne zna. Jel ne možete da nam uopšte nagovesti to često? Da će vaš portal i vaše novine i Kurir i televizije da objave. Vrlo je zanimljivo. Meni će sada kažu, verovatno da vas držim do 6, onda ovdje da zajedno budemo. Niko ne zna, ovo je ekskluziva. Evo i kod tebe baš emisija. Da kažemo nešto sasvim neočekivano i eto. Samo zagolicamo maštu. Pa moramo malo i mi da se tako je, tako je. A kada govorimo o biznisu, da li tu moraju da se prave onda neki planovi kada već kažete da je to vaš posao sada i taj YouTube sada ste prilagodili i vašem porodičnom životu. Vi imate ćerkicu od skoro godinu dana i vaši klipovi se dobrim delom zasnivaju na životu sa njom. Jel su vam se promenili pratioci u tom smislu? Ja moram da kažem, eto, kad smo kod naše ćerkice, da smo mi totalno neispavani. Mi smo noćas, naša ćerkica je zamenila dan za noć. Noćas smo imali žurku. Hvala što ste došli. Malo je bolešiva, ali ide na bolje. Biće sve u redu. A i umeđu vremenu je zamenila dan za noć. Noća smo baš do 2:30 nije mogla da zaspi. Prvo sam ja čuvao, pa je ona čuvala. Delite sve. Emisija ujutro, ali eto, dragi gledalci, hoćemo da kažemo kakvi smo mi profesionalci u stvari. Čisto, eto, da znate, obećali smo još pre par dana Kurir televiziji da ćemo doći i tu nema odlaganja. Možda i po našim... Imamo dobra svetla i šminka i sve je to u redu. A ko čuva ćerku kada ste vi angažovani? Imamo ženu. Imate. Babysitterku. Tako je, koja nam pomoći. Moderni roditelj, je li tako? Kako? Moderni roditelj. Koliko mora? Kada čujem ne treba pomoć, ja se sva nalažem. Da se nalažemo i tekako treba pomoć da bi mogli u životu da funkcionišemo, da radimo posao, da dolazimo na emisije. Mi bi bili kući sa bebom, ne bi postojali. Naravno, mi možemo uvijek da budemo 24 sata s njom, ali moramo da živimo život, da budemo i muž i žena, da budemo i da radimo, da budemo i roditelji, tako da... Svako ko kaže da ne treba pomoć, verujte mi, taj laže i ima nešto, ima pomoć, ali neće da prizna. Tako da ne vidim ništa loše u tome. I ovi što imaju tetke, strine, ujne, znači nek Bogu zahvale. Tako je. Imamo par ljudi koji se pomažu, naravno, hvala im na tome, ali kada oni ne mogu 24 sata ljudi, oni radi, imaju se obaveze i svoju decu. Imamo ženu koja nam priskoči, koja nam pomaže, tako da ne vidim ništa loše u tome. Mi nismo roditelji koji neko nam drugi odgaja dete, ne. Mi smo i tekako poslali. Evo iz režije mi samo kažu da malo kosu sa bubice. Žele da te lepše čujem. Hvala. I tekako smo posvećeni roditelji, ja smatram da bi bili njoj dobri, mi moramo da vodimo računa i o sebi. I o vašem odnosu koji treba da ostane zdravi. Moramo da radimo na našem odnosu, jako je važno, ne možemo da budemo samo zatvoreni u kući sa detetom, tako da znam da ima raznih ljudi koji osuđuju to kao što neko ima te dadilje i pomoć, ali smatram da svako ko može sebi to da priušti, zašto ne bi to raditi. Najbitnije u životu sve je umereno. Tako je to. Da ste takvi u životu. Nije vas, kako kažu naši stari, udarila slava u glavu, a zaista su ti realiti u jednom trenutku bili vrlo gledani. Šta god sad mi mislili o njima, pa i vi koji ste bili učesnici, dosta vas je nekako prezentovala u svakom izdanju. I znali su ljudi sve o vama. Pa, nije. Ali nije vas ponelo? Mene nikada, iskreno. Evo, ja sam ceo život, da kažem, i kad nisam htjela, bila sam pod kamerama jer sam dete javnih ličnosti. Naravno, kada sam sama odlučila da se bavim tim poslom, znala sam šta me čeka, ali nekako i, znaš, to iz kuće ide. Ja sam nekako gledala ceo život svoje roditelje. Njih nikada nije slava, bili su u jednom trenutku i ti sama vjerojatno znaš, najpoznatija grupa na Balkanu. Nikada nisam vidjela da su se promijenili zbog toga. Uvijek su nekako bili isti ljudi dan danas. I zapravo, koliko god da sam bila i poznata, ispraćena, uvijek sam bila ona Luna. u suštini koja jesam. U biti, da. Da. Ti si Marko donekle ušao, odnosno dobio porodicu koja je dobrim delom poznata kada si se oženio, kada si oženio Lunu. Da, ja sam po prirodi malo prepotentan i to. Možda ljudi nekad mogu da pomisle da ja znam, tako, kao dignem nos i neke slične stvari po prirodi. Ja to imam u sebi, ja to priznam, nije to problem, ali prepotentan mogu da budem prema nekim ljudima i onako malo nadmen, i onako malo žustar i sve. Arogantan. Arogantan, tako je. Mogu da budem, imam tu osobinu u sebi prema ljudima koji to zaslužuju od mene. Ali jako sam prijatan i jako sam i druželjubiv i... Cool lik. I vrlo sam cool lik prema ljudima koji su prema meni onako, šta neko budi prema meni, pa sad, neki su stekli utisak da su, da ne znam, na osnovu tog mog ponašanja i Luna isto možda imala takvo ponašanje u realitiju ili nešto slično, ali da se ne vraćamo opet, ali nema veze. Pa su stekli možda utisak da smo mi malo digli nos, ali generalno mi ne. Mi smo prizemni, mi smo apsolutno mirni i pristojni i fini prema svim ljudima. Takve komentare dobijate i od ljudi koji vas ne poznaju kada vas upoznaju? Pa iskreno da. Da, mnogi se iznenade. Jesu mnogi promijenili mišljenje o vama kada vas bolje upoznaju? Pa da, ja ću pričati naravno u svoje ime. O meni veoma dosta su promijenili mišljenje, generalno da je to tog cijelog što je to sve bilo u reality programu. Ja gledam ovaj Sokić. Izvini što te nisam ponudila. Ne, sam ću ja se ovdje osjećam. Ovo je prvi gost koji se uopšte nije snebivao, nego je čak sam. Ovo nije prvi put da sam ja na Kuriru, tako da se ja ovdje osjećam. Aha, mislila sam da ćeš reći, ovo nije prvi put da me nisu ponudili Sokić. Izvini. Tako da ja god sretnem nekog, naravno, kad neko priđe i kaže ne, hvala, ne mogu, ja sam pila čaj. To su zapravo stvarno kao, pa ti nisi takva. Naravno, ne znam kako su me ljudi, kako su mišljenje stekli meni, kakva sam ja osoba, kad su gledali, ali uglavnom uvek su nekako pozitivni komentari kad me sretno, kad mi priđu, nego ono što misli, što kucka i tako dalje. A naravno, uvek će biti, ne može niko da, ne mogu svi da te vole. Prihvatila si to? Prihvatila sam i zapravo shvatila sam da je dobro kada te ne vole i kada te vole, da nije dobro kad su ravnodušni. A prema meni niko nije ravnodušan. Tako da mi je to nekako postalo ono... Da, tako da mi je to postalo u fazonu kao prihvatam, ne žalim se, poštujem i to je to. Da li je tvoje iskustvo, Marko, s obzirom na i pređašnja sa realitima i godinama, prosto u prednosti si u tom smislu ili si isto imao te neke dileme kao i Luna? Jeste. Ja sam to proživao još odavno. Ja sam proživao taj neki i hejt, da nazovem, još u Velikom bratu. To je bilo raznih situacija, znači, kroz taj reality. Ali imao sam dosta ljudi, naravno, koji su me gotivili tad kad sam bio u Velikom bratu. Imao sam dosta ljudi koji me ne vole. I onda sam se još davnih dana ja izborio sa tim i te neke stvari sam upotrebio sad zajedno sa Lunom dok smo bili u ovom drugom realitiju. To jednostavno mora se izboriš s tim. Ako se ne izboriš, padneš i psihički, i poslovno, i emotivno, i ljubavno. Znaš, nije lako tim ljudima tamo kad dožive tako nešto. Nije lako da se izboriš sa tim, nije lako da napraviš sebi odgovarajuću neku poziciju u celom tom svetu, kao što smo mi uspeli, tako. I tako da... I sada imate svoju priču koju, eto, uspešno vodite već neko vreme, ali ne mogu da te ne pitam da li ti je i muzika negde u planu, jer su te ljudi u jednom trenutku prosto prihvatili kao pevačicu. Da. Biću najiskrenija. Ne planiram trenutno. To mi nije nešto čime bi se trenutno bavila. Ne vidim sebe u tome trenutno, opet kažem. Neću da govorim sad zauvek, jer ne bude posle da sam rekla pa porekla. Tad u tom trenutku kad sam htjela da se bavim muzikom, kad sam stvarno snimala dosta tih kvalitetnih pesama i zaista sam dosta uložila u to, osjećala sam se tako i mislila sam da je to neki moj put i slušala sam svoje srce, svoj osjećaj. Ovog trenutka se ne osjećam tako, nekako sam našla nešto drugo gde se možda više pronalazim i gde sam zadovoljnija i nekako više uživam u tome. Tako da... Za sada ne, ali ostavljaš prostora da pokaže svoje, da će mene nešto kliknuti, kod mene se to nikad ne zna. Vidjet ćemo polako, život je čudo, tako da za sada sam obazirana na YouTube, na naše reklame, na našu liniju, na sve što nazvoje radimo, tako da toliko. A radimo svašta i ono, dosta smo se razgranali u nekim sferama i svašta nešto ljudi mogu i da očekuju nas narednih par godina, ali opet ne bih da otkrivam. Znači vi imate još planova kada je vaš taj biznis u pitanju. Ali to vole da kažu vaši pratioci, kome kažeš Sikter, jer je Sikter naziv vašeg brenda, pa i kanala, je li tako? YouTube, a pre svega i garderobe, linije. Otkud ideja uopšte da tako nešto počne? Ne znam, iz tog nekog bunta i cele te neke priče. Meni se sviđa, meni je zvučna reč, mnogo je bilo nekih situacija. Isto otresita, kao što si rekao, kad je u skladu s tvojim karakterom. Ružna turska reč koja je onako baš onako zvučna i eto, baš se pokazala kao pun pogodak što se nas tiče. Evo mogu isto, eto to možemo da kažemo, mnogi od vas možda nisu videli, da smo mi počeli čak i da igramo igrice na našem YouTube kanalu. Dakle, igramo igrice, Luna i ja. Krenuli smo i to i tu smo se malo pustili da vidim. Kako vam ide? Kao klinci. Pa za sad je bilo samo kao test. Ide nam dobro. Ne znamo mi to nešto specijalno da igramo, ali bude zanimljivo, bude interesantno. I onda sam ja došao na ideju da stavimo kameru ispred TV-a, uzmemo džojstike i igramo jedan protiv drugog ili nas dvoje protiv drugih ljudi, tako da ćemo i te videe u budućnosti objavljivati. Svašta nam pada na pamet i uvek se nađe neka publika koja će to i da gleda i da podrži i da eventualno ne podrži, što da ne. Ne, zapravo naš YouTube... Do Siktera sam, samo da završim vezano za Sikter, da. Bilo je zlih ljudi u našim životima, pored nas, blizu nas, ovde, onda. I jednostavno, iz tog nekog bunta mog, iz tog nekog besa, kako da kažem, se rodila ta reč. Rodio brend i posle sad i SikterTube i sve. Kako to ide i sve što budemo radili u budućnosti, mi ćemo to nazvati Sikter. To će biti Sikter, Sikter, Sikter i tako. Osim dece, je li tako? Pečatirani smo. Šalim se. Nas dvoje pečatirani kad je to Sikter u pitanju i mi smo zadovoljni. Skroz je to onako cool. Ne, nama se isplatilo sve zaista što radimo. Evo, mogu da kažem, imamo ozbiljne ponude i radimo sa ozbiljnim ljudima. Evo, sad uskoro putujemo u Tursku, poslovno, ali idemo i malo da odmarimo sa našom ćerkicom, ali zapravo to je... Ali radimo isto i radimo. Znači, to smo dobili poslovno tu ponudu i... također idemo i da iskoristimo da odmorimo. Tako da, znači, naš kanal zapravo se isplatio, pokazuje nam da dobijemo, da ljudi to vide, gledaju i da nas angažuju da reklamiramo njihove brendove, kompanije i tako dalje i zaista mislim da je to za svaku pohvalu. To je ono kada ljudi danas ne mogu da shvate da je to zapravo posao i da može biti profesija, ali očigledno, eto, primjeri vaši i drugih influencera pokazuju da je to moguće. Ko je danas najpopularniji influencer u Srbiji, po vašem mišljenju? Osim vas, možda? Pa ne, ima naravno tu dosta sad. Pa, ko bi sve to mogao da... Kako se to uopšte rangira? Ili to postoje kategorije, zavisi ko šta... Pa zavisi, da. Svako ima neka svoja interesovanja. Da. Ne bih sad nikog, ne bih imenovala, ima i dosta sada, ne pričam sad pojedinačno, ali svi imaju neki svoju, što ti kažeš, kategoriju i zavisi ko šta voli, to tako i prati. I svoju grupu ljudi. Da, da li su to mlađi ili stariji, ili kod nas su stariji, kod ovih, kada kažem, klinaca su mlađi, to su ta dečica koja vole da, ima ona jedna devojčica, Ana Lazarević, čini mi se da se zove, ona je jako, jako poznata, popularna, vidim zbog moje sestre koja je mlađa. Tako je, ona tako organizuje te, ne znam, skupove u tim tržnim centrima, onda oni dolaze, druže s njom. To je tako, ako nas je totalno nešto drugačije. Zavisi od ciljne grupe. Mi kad bi organizovali to, taj skup, došli bi nam stariji ljudi, starije žene koje nas voli prati, tako da to se sasvim... Pa došli bi mlađi. Pa došli, ali više malo... Imamo raznoliku publiku, ja baš gledam onu... populaciju koja nas prati. Znači, tu su najviše od 18 godina do 45. Znači, tu je najviše. Ispod 18 je nekih 0,5%, od 18 do 45 tu je oko 60-70%. Da. A ima i 45. Znači, šarenoliko. Svidjeli ste se očigledno mnogima i to je dobar početak vaše karijere ukoliko ćete se baviti ovim. Nama je vreme za razgovor isteklo, ali bilo je vrlo prijatno. Iz režije kažu koja je Lunina omiljena roditeljska pesma grupe Funky G. Da li, verovatno, nisi raspoložena za pevanje, ali ja prosto moram da pitam da li... Ne umem ja to tako i da hoću da pevam, da otpevam kako treba. Ali postoji neka grupa danas kao što su bili oni ili ti više misliš da su prošla ta vremena? Iskreno, ta vremena su prošla, tad je tako bilo sve mnogo kvalitetno i pesme i sve je bilo nekako na nekom, po meni, boljem nivou. Omiljena pesma, obožavam sve zaista pesme Funky G-a, ali ajde neka bude eto čuvana samo uz to. Ona, ne znam, to je nekako i pečat te grupe. Kako ja, meni je omiljena Igraj. Retko ko zna za tu pesmu. A kažu iz režije možda da hoće Marko da peva? A ne, ja ono 3 sata sam spavao noćas, ali... Vi ste sa bebom pevali sinoć.